Сняжеvac. Ništa ne vidiš, brate. To ti je, znači, tija 3 meseca, taj ti obuka, žensko nisam video 3 meseca. Ideš po šuta, on ti je ideš u planinu tamo, provodiš planinu nabrno, odgađuje tamo u Snjaževac imao da gledaju i idemo gore 3 km. Šivaj, pešadija, jebali gi pešadija. Posljednji, što je bila pešadija? Jebali gi pešadija. Ti znaš da ne vidiš ti 3 meseca da ne vidiš žensko. Znači taj. Dundu? Evo će mi ga policija. Koja policija? Dundu? Slušam te, ja ne otvara. Jesam te rekao da ideš na YouTube, Facebook. E to je zato što daješ na pederi broj da me zovu. I oni došli da počnu sviđati neke, ja nerviramo zašto. Peganje moje majke. 3 meseca ti ne vidiš žensko. Kuda je ti sekira? A? Sekira. Hvala Bogu preživjeti.